О, мой бог! О, мой бог, пойдите же и поберите се вандар! Се вас сплох не познам! Ампак, госпа, я студи ме! Я наглено, аз не шпет на клех! Няко плако видите како грекае. Како ли бо моя жена рекла? Нити беседа, нити беседа! Качно чудо, ви то пресенечене! А да се врекупире? Не! Просим, ако дите тихо! Ja! Не вем веч кај говорим, а веч. Прав, господ Ревион Хо, засачим можа, притечам и закличам, господ Ревион, ваша сам, вземите ме. Рада би... А-а, хочем вас! Мене! О, јас, кај ти вас любим за уетно! Мене! Вива Лас Вега! Каже да имам права лето за љубезен. А ја. Дај ме. Дај. А да ја. Ево да беш видел тука имаш 3 франке. 3 франке. Спи бих, јас дав 300, че би. Че би кај? А, дај на пошли га нотер, бомже сама видела. Здрави. Како ти е име? Ернест. О, погледай ме. Јој, чиден си, веш. А ја. Угани, кај сам уготовила. Но кај? Ево да ме споминеше мајка љубимца. А ја. Dale, pa ni pravi. Ploh ne. Čestitam, gospodi, jako fukiš ženo imate. Tako bi jo zamenio za svojo. Kako prosim? Kada mi vseeno. Niči mi vseeno, samo gluha je kod stena. Lepo prosim, gospodi, kar se ne pustite motit zaradi naj. Kaj čakaš? Hoću sem reč, gospod doktor, da če ste se mora dovedni, potem prav naj bo, ampak če je pa za voltura, ga imam tu na vratu. Gospod! Пожалите, господ! Белгийския краля варуе! Да ни тука! Съм ведно да бъд така! Ево! Ага, да бъд ведно! А те попи се! Кой? Степо! Ама не, покажа! Три попи се! Ба не, ова да бъде! Пода се крацов! Ама! Опошуе! Поздравлени! Орду Соединјат ми мош! А ви? Јес! Јес! Ја па добро, кај вам је, за кај сте те позведени? Чедно! Село чедно! Сте видели? Ене рока! Видел! Село чедно! Че дава па ета рока? Не вем, моя ни. Яка е прошла та рока? Не вем, се соседова в река. И те сте па за хеце. То е рока ваше жене, не? Я то точно тако, то е рока ваше жене. А, рока моја жене. Ти е соседа од роке ваше жене. Но, пријателја, ке па сте? Тука, тука сам. Ја. Честитам, стари! Госпа има рокицо! Ма па рокицо, да? Пази, кого вроче! Ава! Ава! Кај то? Па кај то, кто ту ходи там? Мости упостели моје жене! Мости моје постели! Па кто е та жена? Па справите ја мене! Нелестки! Дуси, несречни! Моя жена! Нелестки прича, господа! Им че вас мој мош праша, кто е мој любимец? Му лахко как повесте? Ни потреба! Него најбольши пријател, Ернест Редион! Де кај? Адио! Кај? Маш че вас се грем. Кде Редион? Ту се скрива со обрежека, Керман! Моја мош! Мај блади вајф! Стојте! Пишмо! Погледайте сами, госпа, че ми не варямете. Сами погледайте. Ја, повејте му да би рада говорила с ним, госпава Тлен. Ви!
Vi tukaj, pri meni. Ste presenečeni, kaj? Jaz tudi, da veste. Prvikrat se smem z ustnami dotakniti vaše kože. Tako je, maščujte me, maščujte naju. Ja, bom. Od danes naprej nisem več žena, gospodova tlena, vaša soproga, ja. Sem. Poročili se boste z njim. Ja, bom. Pa kaj je že spet? Vita me znova? Gospa Podanjak. Tako je, jaz osebno. Niste mislili, da me boste tako kmalo spet videli, ne včeraj, gospod Redion, sem vam rekla. Ko zasačim moža, pritečem in zakličem. Kako? Evo, in evo, in evo, gospod Redion, tu sem, vašo sem, maščujte me. Jošer! Oprostite, gospa, ampak tole vaša sem, maščujte me, malce prostaško se izračite. Ja. Nič prostaško, tako je dogovorjeno s gospodom Redionom. Boste že oprosili, gospa, ampak jaz sem bila tu pred vam. Že mogoče, gospa, ampak naj vas opomnim, da sem si ga jaz rezervirala že včeraj. Veste kaj, me prav briga. Gospa! Gospa! Ano, mogoče tudi jaz kaj pri tem?